Znači nisam prvo ni skontala o čemu se radi i onda mi je objasnila. Na strane, to je to, ne želim da slušam te stvari i to sam joj rekla i to tako. Pa nema šta. Pa više pesmu. Pričali i ona, prema priča, nisam prvo ni skontala o čemu se radi i onda mi je objasnila. Ja sam rekao da ne želim da slušam to, rekao sam da ću sanjati to. I da je jadno, šode, to ne znam da je jadno što mi priča to. To smo čuli. Tako da, sa njene strane, to je to, ne želim da slušam te stvari i to sam joj rekla i to tako. Pa nema šta. Pa više pesmušno o čemu ovde ljudi pričaju, čime se bave. Ja bih volila da ja mogu da pričam o tim stvarima. Ne znam što mene ne zanima ovde, ništa što se dešava u ovoj zadruzi, možda ja nisam normalna. Ja kad ležem u svom krevetu sa sobom, mi pričamo o nekim drugim stvarima. Tako da, ne znam, stvarno, glupo mi još to komentarišem, to je ono. Da su živi i zdravi, to je to. Okej, Slobo, imaš komentar? Da, to je tema pred vama. Nemam komentar. E, hajde onda da pogledamo.